U Švajcarskoj završena dvodnevna konferencija o miru u Ukrajini i prvi pokušaj pokretanja mirnovnog procesa na najvišem nivou. Zajedničko saopštenje posle konferencije potpisalo je 80 zemalja i 4 organizacije, Evropska komisija, Savet Evrope, Evropski savet i Evropski parlament. Među potpisnicama saopštenja je i Srbija, a među državama koje nisu podržale izjavu i 6 zemalja iz grupe 20 najvažnijih svetskih ekonomskih sila. Sledeći samit već za nekoliko meseci, to najavio Zelenski. Može li se do sporazuma doći bez razgovora sa Rusijom? Kakvim se brzim rezultatima nada ukrajinski predsednik? I da li je Mađarska poslednja prepreka za dalje regionalne eskalacije? Ovome danas u Uranku razgovaram sa Ivanom Miletićem, analitičarom, i Branimirom Đokićem, stručnjakom za spoljnu politiku. Oni su moji gosti. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Kad sad sagledate šta se desilo, ko je bio, ko se odazvao, ko je od prisutnih šta uradio, kakva je težina ove konferencije? Težina konferencije. Treba imati na umu da je ovo tek početak procesa. Cela ideja je da se vidi koje zemlje su zainteresovane da učestvuju, pa onda od tih zemalja koliko će da podrži tu deklaraciju koja je tu bila. I sad od prilike znamo početni korak, da budemo realni. Mislim da je najavljena mogućnost druge konferencije dok još uvek je ova Bajdenova administracija u... Rekli su pre američkih izbora. I onda ćemo nakon toga vidjeti šta će biti rezultati izbora i kako će ići proces. Ali kad kažeš početak, da vidimo ko je zainteresovan, pa ko će da podrži, i ajde samo da se vratimo. 160 bilo pozvano, došlo 92. 80 je potpisalo. Znači imamo početnu grupu. Šta je to? Je li to dobra polazna tačka? Pa to je polazna tačka zemalja koje su vrlo jasno rekle da podržavaju suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine. To je ono što je bilo najviše da se definiše. Srbiji je to važno, zato je Srbija to podržala zbog naše situacije sa Kosovom. Jer nekako, šta se javlja kao problema, to je malo našim medijima i svetskim medijima promaklo. Ja nisam bio lenj, pogledao sam ceo sastanak koji je predsednik Putin imao sa vrhom i sa svim ambasadorima u Ministarstvu spoljnih poslova. I ono što je tu zabrinjavajuće, to je da meni se čini da je Rusija odustala od ideje da Kosovo nije nezavisna zemlja. Predsednik Putin je ponovo ponovio podržavajući argument zašto je legalna pozicija koju je on uradio, a to je da su prvo ove neke teritorije proglasile nezavisnost od Ukrajine, pa se onda pripojile Rusiji, pa je Rusija njih pripojila. Znači, na onaj prvi korak odvajanje tih teritorija, on se jasno ponovo pozvao na presedan Kosova i na odluku Međunarodnog suda vezanog za to, što meni govori da ako je on ozbiljan sa time, da on onda smatra da je ta odluka Međunarodnog suda pravde legitimna i da je Kosovo nezavisna zemlja. I tu je ono gde sad nastaje problem, gde Srbija sada ima situaciju da se i Zapad i Rusija slažu po pitanju Kosova. Rusija iz svojih interesa, jer nju zanima, neće ona zbog Kosova odustati od svojih teritorija, nego jako lepo koristi tu odluku Međunarodnog suda pravde vezanog za Kosovo, da kaže ovo što smo mi uradili je u skladu sa međunarodnim pravom. I, znači, mi smo izgubili Rusiju. To je ono što je moj glavni zaključak, jer on je to bukvalno pre 2 dana ponovio u Ministarstvu spoljnih poslova Rusije pred svim onim ambasadorima i mi sad imamo problem. A ako bi se insistiralo na međunarodnom suverenitetu, teritorijalnom integritetu jedne države, mi još imamo, ako hoćemo da se držimo tog argumenta, šanse po pitanju rezolucije 1244, jer to onda je presedan koga mi hoćemo da se držimo i pravila i odluke koje mi hoćemo da se držimo, dok kosovski presedan polako sve više postaje ne samo prihvatljiv za Rusiju, nego i glavni argument Rusije za ovo što radi u Ukrajini. I ako je ovo što kaže Miletić, šta onda mi radimo? Je li onda gubi i Rusija nas? Ako je uopšte važno da li nas gubi? Pa,
U strateškom smislu, što se tiče Rusije, mi više nismo bitni. Mi smo za rusko-srpskim odnosima intenzivno pisao i godinama sastao nešto. Mi smo njima bili bitni na početku 20. veka, znači pogotovo 903. do 917. odnosno 14. kad su odnose Srbije i Rusije bile i na maksimumu, istorijskom maksimumu. Bili smo bitni u hladnom ratu. Poslije toga ne u strateškom smislu za njihove strateški interes. U političkom smislu, da. Ja sam više puta ponavljao, znači ono što odnos prema Srbiji je to da glavni interes Rusije ovde da se ne završi pitanje Kosova iz jednostavnog razloga što ako se završi pitanje Kosova na kakav god način, Srbija, ljutili se ili ne, će ući u evroatlantske posljedno vreme euroatlantske strukture, odnosno Evropsku uniju i verovatno u jednom trenutku NATO. Znači, strateški interes Rusije ovde da se pitanje Kosova ne reši. Možemo se potpisati sporazum i šta god, ali taj finalni sporazum da se ne potpiše. I s druge strane, pitanje Kosova oni su stalno koristili za svoje interese. Znači, manje više što rade Rusiju, oni uvek prekopiraju ono što rade Amerikanci, ali tumače na svoj način. Znači, 2008. je proglašena jednostrana nezavisnost Kosova, okej. Posle svega nekoliko meseci je došla intervencija u Gruziji, Južno Osetije i Abhazije su jednostrano proglasile nezavisnost od Gruzije i Rusi su priznali njihovu nezavisnost i rekli kao što su Amerikanci i Evropljani mogli da urede to na Kosovu, to mi radimo i ovde. I reakcija sa Zapada je bila nikakva. Neke su bile male sankcije zbog javnog mnjenja tada uvedene i posle 3 meseca su povučene Rusi, tako da ništa od toga nije bilo. Tako da i ona posle to radi isto u Ukrajini, stalno to koristi. Kao što su Amerikanci 2003. izveli intervenciju u Iraku zato što su njihovi nacionalni interesi bili ugroženi i u Afganistanu jer je tamo njima pretila opasnost, isto je Rusi onda kažu da i mi to radimo zato što je nama Ukrajina pretnje nacionalnoj bezbednosti, da li je to tačno, da li ne, da mi ne zalazimo. Tako da, sa te strane, mi smo kao i uvek jedan kotačić u jednoj mnogo većoj igri. Mi često tumačimo istoriju samo iz našeg ugla i onda ne vidimo širu sliku i onda se bunimo zašto stalno udaramo glavom o zid, zato što nikad ne gledamo širu sliku, a šira slika je... Ali što je, mislim, evo, vratit ćemo se na ovaj summit, ali ajde da ne bude, da smo otišli predaleko. Ali vezano je sa summitom. Jeste, jeste, ali samo da, što je nama toliko teško da shvatimo, evo, pa koji stopa smo ovde rekli, i znali smo, i znaju svi, čak znaju ovih 80% što se udara u prsa i glorifikuje Rusiju i da smo braća i to, kad znaju... da ne brani Rusija Kosovo zbog Srba, nego zbog svog interesa. Zbog svog interesa. To je uvek tako. Da, to je uvek bilo. Svaka država. Meni zaista nije jasno. Ali mi od Rusije uvek očekujemo drugo. Što smo očeni, nemamo drugog izbora. Jer je ovde perspektiva da je Rusija dalje vrlo jaka zemlja, da je globalna sila, da će izbiti na Dunav. I ako izbiju na Dunav ili na ukrajinsko-mađarsku granicu, da će možda Orban da promeni, ne znam, stranu i... jupi, jupi, eto, ruskih tenkova u Subotici za koju godinu, mislim, ili za koji mesec. A to neće da se desi. Mi nemamo drugog izbora, jer smo sve izgubili, a bili smo, kako smo smatrali, na vrhu, onda smo sve zbog i svjetskih okolnosti, ali prevashodno i zbog pogubne politike naših, pogotovo Milošića, naših političara, smo gotovo sve izgubili. Sada mi nemamo drugog izbora, nego se nadamo da će Rusi ili ne znam Kineze koji su na drugoj strani zemaljske kugle doći. Ali neće se desi. Mi prosto ne želimo da priznamo da smo mi napravili mnoge greške. Drugi su pravili greške prema nama, ali glavne greške smo mi napravili krajem 80-ih i 90-ih i posle iz tog začaranog kuga. Ali tada, pazite, ovo što kaže kolega, poenta priče je bilo jedno interesantno istraživanje CIA koje je sad dostupno javnosti pred Titovu smrt. I bile su različiti scenariji koji su razmatrani. Jedan scenarij je bio šta ako dođe do diktature u Jugoslaviji, vojne diktature i vojnog puča u Jugoslaviji. I ono što su Amerikanci znali, jer su naši bili izbušeni, je da je oslanjanje bilo na ruske tenkove i na sovjetske trupe. Gde je rečeno ako dođe do vojnog puča u Jugoslaviji, doći će do ulaska sovjetskih trupa koje će zauzeti ključne tračke kao što su aerodromi i ostalo, a JNA će onda da zavede red u zapadnim republikama Slovenija, Hrvatska i da se bavi tim problemom. Tako da je u nekim našim penzionerskim vojnim krugovima koji su tad bili mladi oficiri u ovom vremenu kada pričam,
postoji taj san, jer oni znaju da je to uvijek bio plan. Tako da oni uvijek kažu, jao, sad kad dođu oni tu, pa kad stignu do Dunava, eto naše šanse za onu našu staru priču našeg plana, koju eto ni Veljko Kadijević nije smeo da sprovede, sram ga bilo. I to je taj san tih starih kadrova. Koga ćete čuti? Nećete čuti našu generaciju koja će priča o tako nekim stvarima, ali kad vam dođu ovi starija gospoda, koji su sada gospoda penzioneri, a nekada bili neki oficiri, čućete vrlo njihovu snažnu retoriku za tom Rusijom, jer oni znaju te planove koji su bili za taj neki vojni puč, pa kad dođu sovjetski tenkovi, mi smo onda bezbedni, niko na ništa ne sme, sad ćemo mi da ih sredimo. Do toga nije došlo da se raspao Sovjetski savez u avgustu 1991. I upravo iz tog razloga nikada se to nije ostvarilo i oni znaju, to je njihova žal za njihovom mladošću koja nije realizovana i zato oni su vrlo aktivni i žustri da se, neću kažem, uvaju po medijima, ali da budu aktivni u javnom prostoru, a to će bude rečenica, i da bi se hranila ta njihova želja za to mladošću koja se nije realizovala. Tako, tako. A pritom, inače, isto ja sam i pročito sve što se tiče nas te analize CIA, pošto je to deklasifikovano, znači, INA uopšte nisu percipirali kao jaku vojsku. Krajem 80-ih izveštaj CIA je bio u vojnoj spremnosti Jugoslovenske narodne armije, da ona 20 godina zaostaje za modernim oružanim silama. Tako da uopšte nisu oni percipirali INA kao neku jaku vojnu silu. Sve su to priče, jedni i drugi su hranili u tom komunizmu lažima, govorili kako smo mi mnogo bitni, kako smo mnogo jaki. I da čitate sad, jer Ronald Reagan deklasifikovane su njegove beleške, diplomatske beleške, State Department, mislim, cele 80. je samo bila priča kako Amerikanci da nam daju pare da preživimo i da vratimo dugove. Samo su tome pričalo celih 80. Da nije bilo tih Amera, mi bi ovde bankrotirali, a bili smo par puta pred bankrotom. Znači, izdržavaju nas 70 godina. I mi dalje ništa ne razumemo. Vlada Brankovića je bankrotirala praktično i pao. Bilo bankrotirala. 91. smo trebali da vratimo 60% dugova Jugoslavije. Pa je rat sprečio to. Da, dobro je to što kao mi dalje ništa ne razumemo. Ne razumemo zato što ne gledamo u dobrom pravcu. Ne gledamo. Mi stalno živimo nekim iluzijama. Neko će... Rusi nam nisu pomogli 1914. zato što vole Srbe. Ne i zato što je od kraja 19. veka početka bio taj sukob između Rusa i Nemačkog carstva, odnosno Austro-Ugarske, ko će preda dođe do Moreuza. I mi smo njima koristili ovde kao bastion protiv Austro-Ugarskog utica. I kad je Austro-Ugarska htjela da napadne Srbiju, oni su morali da uđu u rat. Jer da su izgubili Srbiju, Bugarska bi prešla, već bila na Nemačkoj strani, eto Nemaca na Bosforu, na Moreozijima, na Kavkazu, i Rusija bi bila u ogromnim problemima. Jedini ko je tu bio brana, bila je Srbija. Zato su nama pomagali. A ne zato što nas vole. I sve države to rade. Misli, svaka i Amerika si radi zbog svog nacionalnog interesa. Ali izgleda da sve rade osim nas. Ne, mi samo romantičarski gledamo na te priče. Mi smo samo bili moneta za poskusirivanje. Mi se ove pogrešno zaljubili. Da, mi romantičarski pušti na priče. Svi zaboravaju, Karađorđevići su bili oficirska, ruska ekipa. Znači, Arsen, je li tako se zvao? Jeste, jeste. Brat, on je bio tamo, učestvovao u rusko-japanskom ratu, svašta nešto radio. Bio je oženjen, to je otac kneza Pavla, da ljudi razumeju. On je bio oženjen sa kneginjom koja je bila bogatija od samih Romanovih. I oni kad su došli u Srbiju, oni su zavili taj vojnički sistem, super im je došla crna ruka, tu svi kukaju kako su oni bili žrtve, ali je njima to super odgovaralo da se zavede ta čelična pesnica, jer je Srbija bila sekla prugu Berlin-Bagdad, odnosno, a tad dolazi do nastanka nafte. Tako da je Srbija imala svoj strateški položaj u tom i cijela ideja Jugoslavije da se zaključa ta cijela veza između Berlina i Bagdada, da ne bi došlo do nafte, što se kasnije pokazalo vrlo korisno u tokom Drugog svjetskog rata. Tako da je sve imalo neku svoju stratešku svrhu. E, dobro. I ta priča se do danas vuče. A da, do danas. Ali smo mi tu stratešku svrhu izgubili sa raspadom Jugoslavije i mi sad nismo bitni, sad nije pruga glavna, sad avioni i brodovi su oni koji nose robu i mi niti izlazimo na more, niti imamo, evo sad pokušavamo da napravimo taj aerodrom da bude značajan regionalni aerodrom, ali pruga više nije važna, mi sad radimo i na obnavljanju te pruge da postane važna. Za 50 godina ćemo verovatno vratiti svoj strateški značaj ako nastavimo s ovim razvojem. Ali momentom mi zaista nemamo taj značaj. Da, ali ako budemo išli pravim putem. Da, ako se ne seti neko novi da nešto napravi problem. E, ali i ova skupina koja je bila sada u Švajcarskoj,
nije imala zajedničko saopštenje, nije dobila podršku i od nekih najvažnijih svetskih ekonomskih sila. Nisu ni neke zemlje Evropske unije, Slovačka nije podržala, sad ne mogu da setim ko sve bio, nije bio Tajland, nije 12-13 zemalja. Brazil nije podržao. Ko? Saudijska Arabija. I šta sad to govori? To nam govori, pazite šta nam govori, znači ono što smo rekli... Ok, jeste početak što si ti rekao malo pravi, šta govori? Ali tu se javlja ta interes, znači zemlje, kako bi neki rekli, zemlje BRICS-a nisu glasale za to, ili kandidati koji bi hteli da... Nezadovoljstvo jednog dela zemalja sa najviše glavnih proizvođača fosilnih goriva, Indija, Saudijska Arabija, slično Tajland i ostale koje ste spomenuli, nezadovoljstvo u kom pravcu ide energetska tranzicija koja se planira za svet, jer te zemlje vide da one gube, da će izgubiti određenu ekonomsku moć. E pa ste, ako svi pređemo na električne automobile, gde je mesto za Saudijsku Arabiju, realno gledano. Znači, oni moraju da transformišu svoju ekonomiju, kao što su ove manje zemlje Bliskog istoka, se Emirati, Katar i ostalo, lako se transformišu u nešto drugo. Ali tu nastaje, treba razumeti da se mi, nije ovo Rusija kreirala podelu sveta, nego jednostavno mi se nalazimo u jednom civilizacijskom raskoraku, jer menjamo izvore energije. Znači sve ove priče koje se dešavaju, sunce, vetar, litijumske baterije, sve to što ide, je nešto što je bitno i što će značajno uticati na to kako će svet izgledati za 20 godina. Zemlje koje se to ne dopada... Evo i tu izgleda opet ne shvatamo da propuštamo to. Tačno, upravo to ne shvatamo i zato neki... Tačno, bravo, odlično ste to spomenuli i meni to nije jasno zašto mi uvek propustimo te istorijske čanse. Kao kad smo stvorili Kraljevinu Srbiju, mnogi su se bunili protiv te železnice o kojoj pričamo. Šta će nama ovde čelični konj? Mislim, ponasili su se neki, jel da... Realno gledano, uništavali prugu, pucali na voz, ide tamo čudo neko. Pa da, kao kad je Dositej donao krompir, pa su sveštenici bili protiv krompira, šta će nama krompir? Znači uvek imate jedan deo u našem, da kažemo, establishmentu koji ne voli. Ne vole Beograd na vodi, ne vole neki razvoj, sad im smeta Novi Sad, ne znam, razvoj koji se tamo dešava. Uvek u našem društvu, nažalost, Vladika Nikolaj Velimirović priča o tome u vreme kad smo trebali da primimo hrišćanstvo, tad su mnogi bili protiv hrišćanstva, pa je Sveti Sava našao kako danas uvede u tu priču. Dobro, ali što nam se čini da je to, da su ti neki dominantni? Nisu dominantni, oni su glasna manjina. Ja moram da budem realan, ja kad pričam sa ljudima... To su dominantni. Da, oni su glasna manjina. Narod, dominantno, mi smo jako konzervativan i antizapadno orijentisan narod. Ne zato što narod je, ne znam, ovo ono, nego zato što nam je narativ koji nam se prodaje decenijama od te neke naše elite, intelektualne, koje antizapadna, crkvene, političke, iz različitih razloga što dobijamo raznorazna obećanja s istoku da će biti ovo, da će oni uraditi ovo i da će mi ponovo biti nešto bitni faktori na Balkanu i mi non stopijemo taj otpor ka zapadu. To je krenulo još u 19. veku. Brenović su bili ti koji su najviše vukli ka zapadu. Karađorđevići ne toliko. Tito je bio okrenut zapadu. Da, ali vi i sad imate... Da će vam svako reći i od ovih zapadnih, što svi imaju ovde svoje te predstavnike, reće Srbija je oslonac ekonomskog razvoja Zapadnog Balkana. I oni vam već daju to priznanje da ste im bitni. Dobro. Dobro, sad deklarativno ili... Deklarativno, nije više Jugoslavije, nije to tržište, to... Ali ono što jeste, što Srbija može da povuče ostatak regiona u pravcu euroatlantskih tih struktura, odnosno Evropske unije prevashodno. Znači, mi smo ti koji možemo brekeri ovde, ili će da bude dobro, ili će da bude opet haos na Balkanu. To je ono što interesuje Zapad ovde prevashodno, to je da ne bude nikakvih problema, da ne bude nikakvih ratova. Ali mi ćemo taj razbor čekati kad se završi Ukrajina. Znači, sve je krenulo i sa Krimskim ratom i završit će se s ovim Krimskim ratom. I kad se završava Ukrajina, kad evo pogledamo sve šta se dešava poslednje vreme, ima li Zelenski razloga da bude zadovoljan ovim što je bilo u Švajcarskoj? Pa dobro, on jasno ima 80 zemalja. On može da bude zadovoljan, da kaže, evo, ovo je da dođe pred građane Ukrajine, da kaže, nisam samo ja. Evo, imamo, ove zemlje su vrlo jasno rekle da nas podržavaju, da će nastaviti da nas podržavaju. I rekao je također da se nada brzim rezultatima.
Čemu se to nada? Šta su ti brzi rezultati? Brzi rezultati, ja moram da ne podelim taj optimizam, ajde da uzem tu negativnost koja malo zbunjuje, ali optimizam je dobar ako ima dobru osnovu. Ono što je problem, to je da se mi suočavamo sa gomilom različitih izbora koji će, evo već se priča, u Britaniji će doći do promene vlade, doći nova vlada, samim tim Britanija će biti malo zauzeta sobom. Francusko je interesantno, treba ispratiti šta će se desiti u Francuskoj, različiti ljudi različito tumače. I onda imamo te Sjedinjene Američke Države izbore koje će se desiti. Tako da, realno gledamo, do marta meseca će dešavati se neke stvari koje nemaju veze sa Ukrajinom, a koje imaju značajan uticaj na Ukrajinu. Ali on kaže, Ukrajina će predstaviti Rusiji konkretne mere za postizanje mirovnog rešenja sukoba na drugom mirovnom samitu. I taj drugi bi trebao se održi još dok bude ova administracija u Americi, dakle do 5. novembra. Je li on uopšte u poziciji da predstavlja bilo šta? Ako naravno da nije, njegova zemlja u ratu, znači može da predloži mirovni sporazum. Niko ne kaže da će to da neko prihvati, bilo ko da svako ima mogućnost da predloži mirovni sporazum, ali znate kako, dva dana pre toga iz Moskve se čuli te neke ponude za mirovni, šta je ono što Rusi hoće, te neke još dve teritorije, te dve oblasti, ali taj sporazum, odnosno predlog ruski je mnogo, mnogo manji nego one što su imali u februaru 22. pred invaziju na Ukrajinu, gde su Rusi tražili da se sve NATO, da se zemlje koje su istočnog bloka primljene u NATO pak, da one izađu i da NATO pak se vrati na granici iz 89. Dobro. Sad više nemamo to. Sad je samo pitanje teritorijalnog statusa Ukrajine. Nema više ni toliko priče ući, ne ući u NATO, nego samo garancije da ona neće ući u sljedećem periodu, da neće ući u NATO pak. Dakle, i sad idu ti predlozi, kontrapredlozi, i naravno, svi krenu prvo sa maksimalističkih zahteva, pa se onda približavaju dalje. Ali ja ne vidim lično da će do toga nešto doći, do nekog mirovnog sporazuma sada, jer su svi se sada naoružavaju. Putin ide u Severnu Koreju, on navodno treba da dobije neku ogromnu količinu municije, ta artiljerska municija za sve problem. Ne može prosto da se proizvede toliko. Ukrajina se naoružava. Izraelu će ovo se nastaviti u Gazi, tako da ova godina deluje da će biti priprema, a sledeća da će biti ozbiljnih dešavanja i u Ukrajini. Znači, rad se rasplamsava, a ne smiruje. To hoćete mi. Vrlo verovato da će se rasplamsati i u Ukrajini i u Gazi, jer tamo imamo velikih problema. Ukoliko Trump bude došao ponovo za predsjednika, tamo će biti ozbiljnih problema. Zato što koliko vidimo ali kako, ok, svi će vam reći, samo za vreme administracije Trumpove nije bilo ni jednog rata, nije vodila Amerika ni jedan rat. Bila je u Afganistanu. Bila je već 20 godina. A bili i Obama nije vodio ni jedan rat. Koji vodio Obama? Trump je vodio rat protiv ISIS-a, znači on je kompletno promenio, on se hvali da je uništio ISIS, on je pokrenuo određene aktivnosti. Ni Obama nije vodio rat. Ali nije započeo. Pa nije ni Obama započeo. Pazite, znači... Koji je započeo Obama? Naslade od prethodnog predsjednika. To je ta neka percepcija koja se tako kaže, ali je on jako lepo pripremio Ukrajinu za rat. Znači, on je uključio Ukrajinu u sve ove NATO... Obama nije htio Trump to radi. Transformaciju NATO pakta. Naoružao Ukrajinu da može da pruži onako dobar otpor. Pripremio njihovu vojsku, obuka, sve. Znači, sve je to rađeno u vreme Trumpove administracije. Nije to rađeno kad je došao Biden. Pa vidite, i po tom pitanju smo zaslepljeni. Zato sam i rekao, ovde ćete stalno čuti to, eto... Pa ljudi, znači, propaganda je čudo. Mesiju nekog, ali ni to ne razume zašto. Ljudi vole da veruju ono što vole da veruju. Ima i taj deo. Znate kako je, ako mi se dopada neka religija, ja ću kažem, sad je to simpatično. Za Izraelce, kapitalizam i to. Bibi Netanjahu je najekstremniji premijer koji je Izrael ikada imao. I on ima tu misiju. Njegov otac je bio profesor istorije Stanfordu, ja mislim, u Americi. On je vrlo, vrlo posvećen tome. Bibi Netanjahu, izraelski premijer, bi želeo da anektira neke delove zapadne obale, što je vrlo opasno. On to nema podršku ove administracije. Ima podršku Trumpa. Trump je više puta govorio da bi to odobrio. Rat u Gazi je mogao već da se završi, već čujemo Izraelu, ali Netanjahu ga razlači. Nedavno je rekao da će možda trajati još 7 meseci. Rat u Gazi, zato što je
demokratsko i Bajdenovo biračko telo je dosta levičarsko i propalestinsko jedan deo, šteti njemu i njegovim izgledima za reizbor. I ako Bibi Netanjahu nastavi i razlači invaziju Gazi i pred izbore u novembru napravi neki haos dole što će ugroziti Bajdenove šanse za reizbor i Trump bude ponovo izabran za predsjednika Amerike, Trump će dati Bibi Netanjahu verovatno podršku da anektira delove zapadne obale gde su već naseljeni Jevreji, što može da izazove ozbiljne probleme. Znači, ni govora o dve države. Da. Možda neće biti... To je inače se već radilo, to je Frank Carlucci, njega su optuživali zamjenika šefa CIA kad je bila iranska kriza, da su oni to koristili bukvalno da Iranci ostave iranske taoce, američke taoce u Teheranu, kako Carter bi zbog toga imao političku štetu, koji je imao političku štetu i onda je Reagan, desničar, izabran za predsjednika i čim je položio zakletvu, Iranci su pustili odmah američke taoce, onda je krenuo ta Iran gate, odnosno prodaja oružja Iranu. Tako da to nije ništa, kako da kažem, u američkoj policiji nije moralno, ali nije neobično. Tako da Bibi Netanjahu radi na to da Trump bude reizabran, kako bi onda Trumpa dobio podršku i u vezi Gazi, i u vezi zapadne obale. Što potvrđuje i retorika samog Trumpa koji je rekao upravo to. Zato je 2025. vrlo opasna na Bliskom istoku i u Ukrajini. I ja se plašim sledeća godina će biti... Da, i evo, ajde, sad smo rekli oko Bliskog istoka, ali ajde da završimo sa Ukrajinom. Gde je ovde u svemu Kina? Kakva je pozicija Kine u odnosima između Rusije i Ukrajine? Zbog čega Kina nije imala svoje predstavnike u Švajcarskoj? Pa Kina, svi znamo, jasno je sa Rusijom potpisala to partnerstvo bez ograničenja. Tako da Kina ima određeni svoj interes gde njoj odgovara da Rusija bude njen doberman, s jedne strane. Dobro. I Kini odgovara takva pozicija jer je to garancija da će dobijati jeftinu naftu. Zato što Rusija izgubila je tržište koje je dobro platežno tržište, to je Evropska unija, mora da prodaje naftu Kini i Kina zna sigurno zbog ovih sankcija i svega dobijaće vrlo jeftinu naftu, a nedavno smo čuli da postoji i neki problem sa tim naftovodom koji se pravi između Rusije i Kine. Također što znači da Kina vrlo vešto koristi svoju poziciju da je dominantna sila u odnosu na Rusiju i njoj ova situacija praktično odgovara. Dobio jeftine resurse, fenomenalna stvar. Rusija je u poziciji da ona kaže ok, u celoj toj priči, naše simbioze, nosoroga i one ptičice, jel da, mi ćemo da budemo onaj koji ide, koji će da bude vaš garant da vi možete da imate pregovaračku moć, vi ćete kao da pretite svetu da ćete vi sada koristiti Rusiju na svojoj strani, naš nuklearni arsenal, da vi dobijete šta hoćete, a u suštini Kinu zanima ekonomija. Kinu ne zanima da pravi neke ratove, nego isključivo zanima ekonomske odnose. A je li je zanima da ona posreduje mirovnim pregovorima? Pa zašto bi to bio interes Kine? To je uvek mora da se pitamo. Zašto bi bio interes Kine? Zato što Ukrajina nije neka teritorija koja je za Kinu značajna, realno gledano. I ono što Kinu zanima, to je, kao što vidite, prave prugu, Beograd-Budimpešta, kažu reklama, ovo je naša prva pruga koju gradimo u Evropi. Dopremili su one brze vozove, ako pogledate šta oni kažu na svojim društvenim mrežama, oni pričaju, ovo je prvi primer da kineski napravljeni vozovi su na tlu Evrope. Njih zanima ekonomija, njih zanima biznis, trgovina sa Evropskom unijom i uopšte njih da se upliću u problem koji je problem između Evropske unije i Rusije, to nije dobro za Kinu. Realno gledano. A pošto ajde svi se nadamo da mora doći do smirivanja u jednom trenutku i treba da postoji taj neki posrednik. I progovorili su ranije, Kina bi imala odličnu ulogu u tome. Pominjali su na početku, znamo kako je bilo i sa Turskom. Evo sad, Sijarto je rekao, Mađarska je spremna s obzirom na to da je sačuvala otvorene kanale komunikacije s Rusijom, da prenese poruke Moskvi kao posrednik u interesu mira i spasavanja života. Pa dobro, mi čujemo to od Mađara, čujemo od nekih drugih država isto te želje da oni budu posrednici, da bi se rat što pre završio, ali to ne mora da kaže niko da to prihvati. Kada dođe do mirovnog sporazuma, nadamo se da će doći do mirovnog sporazuma, a ne do nekog primirja kao u Severnoj i Južnoj Koreji, da to ostane tajno pitanje. Kina nije toliko pitanje ko će da se vode pregovore, nego ko će da učestvuje, ko će biti garant. Jer pitanje je kako dobiti mir, ne samo kako dobiti rat. Či kako da napravimo da to rešenje bude trajno, a da nemamo možda za 20 godina ponovo neki rat između Rusije i Ukrajine. Jedan od garanta mora da bude Kina. Mora da bude Indija,
Ok, Ujedinjene nacije, ali kao što vidimo, Ujedinjene nacije nemaju moć da spreče te stvari, ali ako Kina, Indija kao neki bliski saveznici, prijatelji Rusije su garanti tog sporazuma, oni neće posjedati da se taj sporazum prekrši, zato što je njihov kredibilitet u pitanju, onda niko im neće verovati kad potpisuje sporazume sa njima. Ali od toga smo još daleko pitanje kako će se ovaj rat završiti, koja je ambicija. Podsjetit ću vas, Rusija je sve više i više gubi ne samo novac, nije pitanje tu para, nego tehnološki. Kina, 1991. kad se raspao Sovjetski savez, Ruska federacija je bila finansijski jača, tehnološki nemerljivo u tom trenutku jača od Kine. Sada Kina, gde je u digitalnim tehnologijama Rusija, a gde je Kina? U zelenim tehnologijama, gde je Rusija, gde je Kina? Veštačku inteligenciju. Znači, ok, nafta i gas, ali to nije 21. vek. Digitalne tehnologije, zelene tehnologije, veštačku inteligenciju, to je 21. vek. 2029. će doći do pika proizvedenje nafte i gasa i posle toga počet će da pada. Ono što ste rekao, zato su Saudijci ljuti, Rusi su ljuti, neki drugi, ali mislim, ok, ne možete vi sedite decenijama i samo izlačite naftu i gas i uživate, a drugi neki treba da radi proizvodi da bi plaću tu naftu i gas. Nemačka se oslobodila gotovo od tog uvoza gasa, oni su na 60% obnovljivih izvora energije, znači njima je samo bitno da napravite baterije, da storage, tu energiju. I tu opet dolazimo do onog litijuma kojom smo pričali. Razumem, tako je, tako. Jedine, dve velike sile, Evropska unija i Kina su zaviste jedino u uvozu energenata. I one žele da se oslobode toga. Tu su Saudijci, Rusija višak. Da. I evo, ako sumirate sve što se događalo, šta kažete, koji skup je bio važni, koji summit, ovaj G7 ili ovaj u Švajcarskoj? Dobro, to su različiti skupovi. Dobro, ali jedan im je imenitelj bio. Jedan im je imenitelj, samo što ovaj G7 skup je interesantan jer se on dešava u nizu svih ovih silnih izbora. I sad sljedeći G7 ćemo gledati druge ljude. Sem Giorgio Meloni, ona jedina, videli smo ona. Da, ne mora znači Italija, to u Italiji, znate kako to je. Ali postoji velika verovatnoća da dobar broj ovih ljudi iz G7 kluba bude drugačiji na sljedećem sastanku. Tako da je on dobar sastanak vezan za ono što su oni planirali, ali očito niko od tih predsjednika i premijera nije otišao na ovaj skup u Švajcarskoj, otišla je pod predsjednika Kamila Harris, a Scholz je bio, jeste, on je bio, ja mislim, jedini. Bili su taj prvi dan, tako da su dali, da kažem, važnost sastanku, ali ipak G7 sastanak je onaj vodeći sastanak, to treba biti realan. To su zemlje koje definišu strategiju, politiku, zemlje koje su definisali ovde kod nas i Dejtonski sporazum i rezoluciju 1244, gomila aneksa su aneksi G7. Malo ljudi i to zna. Nisu aneksi Ujedinjenih nacija, nego G7. Tako da zaista tu je nešto gde treba biti realan da je G7 sastanak bio mnogo važniji. Ja se slažem sa time zato što je bio mnogo konkretnije G7 sastanka i dobro, naravno, to su ljudi koji se znaju i koji donose konkretno, ovo je bio više švajcarski mirovni predlog. Ono što je bitno, tih 50 milijardi dolara novih koji se daju od ruskih tih kamata na te njihove zamrznuta sredstva, znači to je još 50 Amerika, 50 Evropa, još to je 150 milijardi dolara će da dobiju na oružanju i pomoći službama Ukrajine u sledeće 2 godine, što je ogromne pare. Drugo, potpisan je sa Amerikom 10-godišnji bezbednostni sporazum, sada, znači to neće ni zavisiti posle od nove administracije. Sa Japanom su Ukrajinci, mislim Ukrajina je potpisala sa Amerikom, i Ukrajinci su sa Japanom potpisali na 20 ili 25 godina isto bezbednostni sporazum, a ne zaboravite da... A šta znači to? Da će dobiti vojnu, tehničku, bezbednostnu, obavešte. Da, imaju podršku Japana, jer Japan i dalje nema potpisan mirovni sporazum sa Rusijom, pošto oni imaju problem teritorijalno oko južnokorejskih ostrva koji su Rusi okupirali na kraju Drugog svjetskog rata. Ne zaboravite, Sovjetski savez i Japan su bili, da kažemo, ne baš saveznici, ali prijatelji u Drugom svjetskom ratu. Oni su imali potpisan sporazum pre početka. Bez onda što je o nenapadanju, čak su američki land and lease koji su išli preko Pacifika, brodovi, iako Amerika, Japan bio u ratu sa njima, ako su prenosili civilu, znači ne oružje, Japanci su puštali da idu da bi pomagali Sovjetskom savezu, da bi dobijali naftu, šta im je već sve trebalo u tom trenutku. Tako da, i onda je iznenada napao Sovjetski savez, Japan. Tako da oni imaju taj problem, Japanci sa, oni dalje to smatraju okupirano svojim teritorijom, to je Južne Kurile i još neka ostrva, i znaju da ako Rusija pobedi i izvuče svoje Ukrajini, da ih to možda čeka
na Tajvanu, između Kine i Tajvana, to je ono što u stvari Japanci najviše brine i oni misle ako se slomi ta evroazijska alijansa rusko-kineska razbije zube na Ukrajini, da su mnogo manje šansa da će Kina da krenu neku takvu avanturu na Dalekom istoku. Da. Dobro, hvala vam. Hvala na ovoj analizi. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.